A sada vas vodim u atelje Olje Ivanjicki da vidite kako je on tačno izgledao dan pre nego što je ona otišla na operaciju u bolnicu. Oko nje su dugo, dugo godina bili njeni najbliži prijatelji. To su oni ljudi sa kojima se ona budi, sa kojima odlazi na spavanje i koji znaju sve ono što možda drugi o njoj ne znaju. Bila sam i razgovarala sa njima. A ovde u studiju ćete videti slike koje su upravo oni odabrali da budu danas ovde. I'm a lonely little petunia in an onion patch, an onion patch, an onion patch. Bio je to njen čardak i na nebu i na zemlji. Naslonjen, ne zna se na šta. Jednostavno se produžavalo, išlo se napred, napred, a neki prijatelji bi govorili, pa slušaj Olja, ako ovako nastaviš jednoga dana ćeš zatražiti šećer tamo u Novom Beogradu. Ono što zatičemo ovde, pre odlaska u bolnicu, evo, to su, vidite, boje. Ali svaki njen kutak je bio nekako oplemenjen nekim ukusom i njenom ličnošću. Ovo je jedna obična mala terasa koju je ona ukrasila. Ona je dan pred odlazak u bolnicu naslikala sliku. Naslikala je sliku koja je tu u kući, koja se zove Oni donose odluku. Znači, Olja je naslikala sebi anđele da budu sa njom. I poslednje večer u bolnici, pre nego što smo se rastale pred san, je u jednom trenutku rekla, anđeli, ajde sad. Mislim da je Olja znala, mislim da je Olja, definitivno to kažu da medicinski možda nije tako lako uraditi, ali mislim da je Olja mogla da odluči kad i kako želi da ode. I'm a lonely little petunia in an onion patch, an onion patch, an onion patch. Ne znam da li je to slučajnost ili ne, ali posljednja izložba Olje Ivanjicki organizovana je u Beloj crkvi. Ta izložba je posvećena Sergeju Jesenjinu. Dakle, jedan jedinstven ciklus slika posvećen Jesenjinu, koji je Olja uradila za knjigu koju smo zajedno objavili. Što je interesantno, Oljena majka, Veronika, kao djevojka pohađala je djevojačku školu poslije oktobra kao izbjeglica ruski, upravo u Beloj crkvi. Bile smo bliske, vrlo. I sa njenim odlaskom kao da je otišao deo mog života. Ona je bila meni prozor u svet, imali smo mali i velike tajne. A eto vi, sad je nema. Poslednji put sam je videla u utorak. Otišla sam u bolnicu da je obiđem, bilo je samo nekih 10 minuta, a to mi je mnogo značilo. Onda sam u petak, zadnji posao sam petkom radio, otišao. Mi je nije sledovala plata još, ona da mi da platu. Ko da je predviđala? Evo, pa Olja, nije mi vreme za platu, zašto tako rano mi daš? Ajde, ajde, da imaš da ti da ja isplatim, pa da ne mislim o tom ništa, kaže. Neka vrsta pomoćnog malog ateljeja, pre nego što izađete na terasu. I odlazak u svet mašte sa ovim suncobranima koji su došli negde sa dalekog istoka. Ja sam godinama, 30 godine sam tu. 30 godine došao moja, s njom sam barata. I lošo i dobro znao sam. Šta sam ja radila njoj? Kuvala sam, spremala sam, ušila sam, krpila sam, sve što treba i njoj sam tu radila. Oblačila se uvek neobično, čudno, ekscentrično. Uvek je volila da ima neki detalj. A to što je oblačila, je često i slikala.
Da li će ovo da bude na neki način spomen soba? Jer ovo je taj ambijent u kome su snimeni emisije, u kome je ona davala izjave, gde je primala ljude iz sveta. Znači, ovo je nešto samo po sebi već neki muzej. Fond će pokušati da se izbori da to ostane spomen soba Olje Ivanjicki, jer je Olja to želela, želela da ostane ovaj krevet, da ostane tu milion sitnica koja je skupljala, poznati ambijent i publici, i mislim da bi i dalje imao publiku i, ajde da kažem, bio bi turistička atrakcija ovog grada. Mislim da je zaslužila da ostane spomen soba. Pre dve godine, 2007. u januaru, smo osnovale fond Olge Olje Ivanjicki. Olja je htela da osnuje svoju fondaciju kao fizičko lice koje hoće da se pozabavi svojom zaostavštinom dok je još živa. Napravljen je fond koji treba da preraste u muzej Olje Ivanjicki. Muzej bi bio tipa Guggenheim u Njujorku, Dalijevog muzeja u Figerasu, i pošto Olja nema direktnih naslednika i potpuno je sama na ovom svetu, a ima nas neke prijatelje koji smo bili godinama uz nju, htela je da se fond pozabavi njenom zaostavštinom i da fond bude naslednik svega što je ona ostavila ovom našem gradu i zemlji i nama svima. Ovo medijalistička kutija? Pa to je moj omaž Šejki, zato što je on voleo da pravi kutije. Mi nemamo danas više to vreme koje nekad neki ljudi su imali. Nema problema. Ja še, kuvate kafu. Jeste, to sve ću da sipam. Da, onda ništa nismo mogli da radimo, zato što sam uzela kafu. Cigarete ne možete naći i kafu stvarno tamo nikad. Ali ćete da to naići na pečenje, na dobro vino, na roštilj, jel, mislim, bife, od čega se u stvari živi, a ne od čega se truje. Bio je to salon u koji su dolazili svi oni koji su želeli da ispričaju šta ima novo, da kažu koji su izložbu videli, da kažu svoje mišljenje. I nekada je salon u kome se sedelo bio važniji od bilo kojih kritika. Nešto što je bilo izgovoreno ovde nekako je važilo kao jedna vrsta opšteg mišljenja. I naravno tu je uvek bio taj ruski čaj koji ste dobili nekako pravi. I kada biste pokušali da ga napravite kod kuće na isti način, nije vam polazilo za rukom. Kao da mu je uvek nešto nedostajalo. Zapravo, Olje Ivanjicki uvek ima. Ima toliko slika, ima toliko detalja, ima toliko prijatelja koji će uvek pamtiti po nečemu. Prijatelji su izabrali slike koje se danas nalaze u studiju. Toliko je išla ispred svog vremena. Za danas je raspakovana posebna slika koja je bila sklonjena, Michaela Jacksona. Urađena jedan put u jednoj inspiraciji. I bila je savijena i sklonjena, da bi danas, čistom koincidencijom, prikazana bila ponovo, ne samo prijateljima, nego ovde u studiju.